Srce lupa, a pumpa radi. Super. Lijepo pjevaj. Jadni mago tužno steje, na zadnje se noge penje. Daj, vamo, dođi. Nemoj, ma ne. Odnijete ja da te ne počkakujte, čekaj, pomalo. Ajde, nema moja sasunca, pašćeš mu ofan. Grabiš li neve? To, jesam. Grabi, Srićo, grabi. Žika, malo dublje da kosiš, nemoj me... Dublje će biti večeras kosidba površinski. Nije, dobro je, još malo mogu. Još malo mogu. Dobro je, baš si pašim, Žika. Moram tebe pašiti prema tebe. Zime, ajde, grlice moja. Ima za skuvat, za oprat. I malo uveče, ovako, znaš, po Božjem zakonu, malo se snjušimo. Ah, sćale pali. Nijela, daj, stavite vamo, treba rasporedijat, nije se ljudi. 3 koraka iz prima. Ne mogu letiti u stranicu. Onda ćeš ostati. Hajde, kad ja govorim. Iza tebe. Hajde, ićeš sutra onda, ako podne za podne. Ja sam mi rekao, nisi, brata, ti zarađu. Ti više voliš pojesti, popit, ne grad. Sliče moja, šta ću ti ja? Izbaci vam tebe i gotovo. Ja njega ostavljam, on meni priča da ja sam neradnica, on se vadi na... A neće da prizna da ja ne želim.